Poštovani gledalci, dobro jutro. Pratite naš jutarnji program Dobro jutro Srbije. 9 je časova i upravo počinje naša tema danas sa gospodinom Vladimirom Orlićem, predsjednikom Skupštine Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Vi ste predsjednik Skupštine ispred koje je juče u 18 časova počeo drugi politički protest Srbije protiv nasilja, koji organizuje deo opozicije, a učesnici protesta kretali su se od Skupštine ulicom Kneza Miloša do Gazele. Na proteste su i pozvali pripadnici određenih političkih opozicionih stranaka koji su se na samom protestu i pojavili. Izgovorene su reči koje ste imali prilike i da čujete. Bilo je poziva na nasilje, na otkidanje glavu predsjedniku Vučiću. Bilo je poziva i da se ostane ispred Skupštine, dok je jedan deo hteo da krene ka Gazeli. I tu vidimo neke razmirice. Ono što je meni barem ostalo nejasno jeste da li su oni opozicija našoj državi i našem narodu ili su opozicija aktualne vlasti. Ono što ste sinoć videli bilo je naravno političko divljanje i nasilje. I to ne možete drugačije da nazovete kada neko istrčava na autoput i kada se iživljava nad običnim narodom, koji ne samo da se politikom ne bavi i nisu nikome politički protivnici, obični ljudi, nego ništa nikome, nažalost, oni uradili nisu. Kad se nad njima iživljavate, to je najodvratnije moguće nasilje. Pa kad vam kažu da navodno prave skupove zbog toga što su protiv nasilja i na osnovu ovoga vidite koliko je to sve samo laž, kao i sve drugo što rade, koliko je to prevara najobičnija, koliko je predstava za naivne. Pa ko? Proguta, proguta. Ali pozadina svega je naravno njihova, i tu mislim pre svega na ove koji su organizatori, na partije bivšeg režima, na njihove poslušnike i saradnike, na njihove tajkunske medije. Pozadina svega je uvek ista, a to je njihova želja za vlašću, to je njihova večita, grabljiva borba za fotelje. I ničeg drugog tu više nema. I šta im je osnovna meta i kojim je osnovna meta, također dobro znate, uvek je reč o istoj priči, to je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. To je čovjek kog politički da pobede ne mogu i koji je najznačajnija brana i barijera tim najvećim uništiteljima Srbije da se ponovo vlasti dočepaju. I oni to znaju. I oni znaju da nigde da ga pobede ne mogu, da taj čovjek ima narodnu podršku i da upravo zbog toga pokušavaju da ga se reše na bilo koji drugi način, sem izbora, sem demokratskog izjašnjavanja naroda, jer znaju da podršku naroda nemaju. Narod je u svog predsjednika. E, šta su im ti drugi načini? To su im ovi njihovi pokliči da upadnemo tamo i da Vučiću otkinemo glavu. To su pozivi na krvoproliće. Čuli ste njihovog ideologa Milovana Brkića u ponedeljak, kada su prvi ovaj skup pravili, jednako sramno, ne samo gazeći po izgubljenim mladim životima i po osjećajima tuge koje ima svaku u Srbiji danas, a pre svega porodice nastradalih ljudi. Čuli ste tada tog Milovana Brkića kako je rekao: treba mladi momci da uzmu puške u ruke i da mi s ovim završimo. I možete li nešto odvratnije da poručite od onoga što su oni rekli tada? Upravo kroz te reči, kroz usta svog gurua, svog vođe Milovana Brkića. Ne možete. Okupljate se u vreme koje je obeležila najstrašnija moguća tragedija. Okupljate se u vreme kada je upravo zbog toga što je dete uzelo oružje u ruke došlo do nezapamćene tragedije. I pritom se ponašate kako? Kao da je to nešto bilo divno, pa treba da se ponovi. I treba da se desi još gore i još drastičnije naredni put. Pa pozivate da se to desi. Da uzmu mladi klinci, kako je rekao, puške u ruke i onda šta? Da presude Aleksandru Vučiću i da zajedno otkidate glavu. Dakle, najužasnije moguće stvar, to ste videli u ponedeljak, rešili su to da ponove i juče, okupljajući se ispred Narodne skupštine, ali poenta svega je bila da idu da maltretiraju ljude tako što će da blokiraju autoput. I to je bilo odvratno nasilje, kao i svaki prethodni put kad su radili to isto, jer ti ljudi sem tog nasilja da ponude nemaju ništa. Bukvalno ništa. I sve vreme urlici upućeni Aleksandru Vučiću, uvrede, pretnje, najodvratnije. Jeste čuli jednu jedinu reč da se tiče stradale dece? Niste. Jer njih suštinski za te živote nije ni bilo briga, niti ih je sada briga. Jeste čuli jednu jedinu meru da su pomenuli koje bi trebalo da zaštiti neko dete? Niste. Naprotiv, sinoć su sami dodatno maltretirali decu i ugrožavali im bezbednost. To ste mogli da vidite i kroz one zastrašujuće kadrove, kad ponovo imate zaustavljene automobile, u automobilu majka sa četvoro dece, koje bukvalno moli i preklinje da puste nju, da decu ne maltretiraju. To nasilje i to što ste radili deci pokazuje da ste u stanju da gazite bukvalno preko svega. Bukvalno preko svega. Tako da, to što ste gledali sinoć, to su, moram da kažem, nažalost, ljudi u ovoj zemlji sve i očekivali.
Jer drugačije ponašanje, gram jedan odgovornosti od tih i takvih iz bivšeg režima, od njihovih medija pogotovo, koje su, kao što ste videli, razvozili tamo kamionima, da se zna da su Šolakovi mediji deo organizacije, da su oni najvažniji učesnici tog velelepnog skupa, pa su oni imali organizovan prevoz od strane organizatora, ovih što su pretili upadanjem kod predsjednika Srbije, ovih poslanika Demokratske stranke, to ne Milivojević, on je bio formalni organizator tih skupova, koji je pretio da će sin i brat Aleksandra Vučića da budu zverski ubijeni, da završe u šahtu kao Gaddafi, i ovi ostali njihovi heroji, što su pozivali na ubistvo predsjednika Srbije i na skup na sretenje, to su one čuvene reči, ko potpiše njega ubiše, pa ste to čuli sinoć u direktnom prenosu Šolakovih medija. Dakle, ti ljudi nikada nisu ni bili u stanju da pokažu bilo šta drugačije i bolje. Ono što je nekoga moglo da iznenadi, to je možda samo nivo bezobzirnosti koji vremenom samo raste. Ste videli šta su sinoć radili sa fotomontažom? Mislim da će ovo da ostane upamćeno kao ne samo jedan od najsramnijih skupova u istoriji ove zemlje, nego i po tome što su se potrudili da Photoshop angažuju kao nikad niko pre njih. Ali bukvalno nikad niko. Pa vi vidite da to toliko daleko ide, da su uopšte ne libe i veliki lideri, takozvani, bivšeg režima, da objavljuju montirane fotografije gde je neko kao dete uzeo pa docrtavao broj ljudi na ulicama. Gde god su bile potpuno prazne ulice oko Narodne skupštine, oni docrtali u Photoshopu da izgleda kao da je masa. Pa ih ljudi uhvatili isto veče u laži, pa su morali da je priznaju redom. I te su fotomontaže, te laži, kačili i Dragan Đilas, i Marinika Tepić, i Borko Stefanović, i svi drugi, i ovi zeleni što dave Beograd. Dakle, svi redom su to radili. Znate šta sam ja prvo pomislio? Ovi su rešili da nadmaše sve u istoriji. Kada je reč ne samo o bezobzirnosti, nego čak i o falsifikatima. Znate da su se nekada ljudi, to je bilo, čini mi se, u vreme onih mitinga za Jugoslaviju, kad je Slobodan Milošević išao u Berane. Pa se ljudi smijeli što je tamo neko uzeo, pa nevešto montirao fotografiju da popuni rupe u jednom kadru. Pa ste videli na jednoj slici po dva, tri puta da se ponavlja isti čovjek. Oni tu radili da popune rupe na jednoj slici. Ovi uradili 500 puta gore. Uzeli pa popunili kompletne ulice. Kompletne ulice docrtali i park uzeli preko drveća, preko trave docrtavali, samo su im tamo neke rupe ostale. Da nije povod za sve ovo čemu govorimo tako tragičan, da nije užasna nesreća u pitanju, ljudi bi se za stomak držali od smeha, gledajući ono što su ovi uradili. Ali, nažalost, ništa tu smešno nije i pitanje je dokle ćete da se čudite gledajući kako se u neodgovornosti, u gluposti, u nasilju i bez obrazluku oni uporno takmiče sami sa sobom. I taj Photoshop meeting i to docrtavanje ljudi pokazatelj je koliko oni zaista poverenje ljudi imaju i na što su sve spremni. A s druge strane, meni je od toga ipak jači utisak bila slika. To ste možda negde videli. Kako skaču po autoputu, igraju i pevaju. Igraju i pevaju sa sve konzervama piva. I pevaju Vučiću odlazi, to im je jedina poruka, i uz to veselje pokazuju koliko pijeteta imaju prema žrtvama, prema nastradaloj deci. I sve to u direktnom prenosu ove Šolakove televizije N1. E, ako je to poruka kako se vi brinete za decu, ako je to poruka koliko vam je do bilo koga stalo, sem do vas samih, nije ni loše što je Srbija to videla. Uz to što je užasno, naravno, da su ljude maltretirali, uz to što je užasno, naravno, što žele da nam državu razlupaju i rasture i da nam Srbija stane, ako je to pokazatelj najvećeg političkog programa, najznačajnijeg političkog programa koji imate, ako je to vaša najlepša slika, onda je dobro da to Srbija vidi, pa da po tome i nastavi da vas ceni ovoliko koliko vas ceni, bednici sa zaslugom. Srbija je videla. Srbija je videla i te montirane slike. Srbija je videla i odgovor gospodina Đilasa koji je rekao jedna od četiri fotografije koje sam okačio nije autentična. Izvinjavam se zbog toga, ta greška ni na koji način ne dovodi u pitanje činjenicu da je ogroman broj ljudi ustao protiv nasilja. Videli smo na koji način je predviđeno da se bore protiv nasilja. Na samom početku skupa
Jedna žena je pročitala zahteve protesta. Traže momentalnu smenu svih članova REM-a. Traže hitno ukidanje reality programa i emisija koje promovišu nemoral i nasilje na televizijama sa nacionalnim frekvencijama, zabranu štampanih medija koji svojim sadržajem promovišu nasilje, nemoral i agresiju. I takođe krše novinarski kodeks. Traže smenu rukovodstva RTS-a, traže da se ugase Pink i Happy zbog kršenja zakona i promocije nasilja, agresije i nemorala. Traže hitnu ostavku ministra Gašića, traže ostavku šefa Bezbednostno-informativne agencije Vulina, traže da se potvrdi ostavka ministra Ružića i traže da se održi sednica Skupštine Srbije na kojoj će se razmotriti odgovornost vlade Srbije kao i bezbednostna situacija u zemlji u najkraćem mogućem roku. Da li ste vi ikada odbili da održite sednicu Skupštine? Naravno da ne, ali kad čitate ovo ovako i listate, da vam ja samo kažem, da ljudi to ne bi shvatili, ne znam kako ozbiljno. To je, kao i sve ostalo, kao i sve drugo što rade. Dobro. Sve samo prazna priča i gluposti koje njima samima ne znače ništa. I to ćete vidjeti na osnovu ovoga što ste me pitali vezano za Skupštinu. Ali na osnovu svega drugog. Jer mi pričamo o ovome ozbiljno. Zaista. Da. Jer oni zaista hoće da se bore protiv reality. Jer oni zaista hoće da se razgovara o programu televizija koje promovišu nasilje. Ili štampanih medija u kojima toga ima. Pa ne. Jer kad bi to zaista želeli, onda bi morali prvo da vidimo šta ćemo sa njihovim realitijima. Ili ne prvo, nego u sve ostalo. Jer vi kao što znate, njihove televizije, Šolakove televizije, televizije na kojima su glavne zvezde, ovaj što preti da će da ubije sina Aleksandra Vučića, ovaj drugi što preti da će da mu otkine glavu i ovi što priželjkuju da, kako kažu, mladi klinci uzmu puške u ruke pa da se po Srbiji ljudi ubijaju međusobno. Ti su tamo glavne zvezde. Na tim televizijama koje najveće pare uzimaju i dan danas, dakle, i u ovom danu kad mi o tome pričamo, od čega? Od reality programa. Jer emituju oni reality program koji se zove Survivor. To radi ona televizija Nova S, je li tako? Da, da. Hoće da se reše reality programa? Neće. Nego ste čuli da su isto veče zagrebali da u svom drugom dnevniku objašnjavaju kako je njihov reality divan. Nije taj loš, nego su svi ostali loši. I onda vidite da je opet tu politika sve. I da su to sve samo prazne priče i gluposti koje treba negde nekoga da prevari. Pa da ponovim, ko proguta, sam je kriv. Ako ne, opet nema veze. Teraće dalje, pričaće drugo. Šta ćemo da pričamo o njihovim televizijama na kojima imate specijalne emisije napravljene samo za to da satima, bukvalno satima, govore kako je Aleksandar Vučić ne samo dežurni krivac za sve na ovom svetu, pa ne znam i za promenu klime na Maldivima njihovim omiljenim, nego je on toksičan, radioaktivan, rođen negativan, da je on sve najgore što možete da zamislite, to su trpali u tekst i to im je kompletna poenta i cele emisije i celog večernjeg programa i svega drugog što na tim televizijama možete da vidite. Jesu li pozivi na ubistvo predsjednika Srbije u njihovom programu uživo, kada vidite to u ovim prenosima sinoć, na primjer? Jesu li to primjeri nasilja? Jesu. Hoće toga da se reše? Ne, neće. Oni hoće to tako da nastave i još jače i još bezobzirnije, ako može u budućnosti. Tako da, sve ovo što su navodni zahtevi, gluposti su najobičnije koje oni tamo negde smisle da bi nešto rekli, a oni za to suštinski ne daju pet para. U tim zahtevima, da vas podsjetim, jednu jedinu reč nećete naći na temu. Treba li da povećamo broj policije u školama? Treba li na neki drugačiji način da se borimo protiv prisustva oružja u kućama i stanovima običnih građana? Što jesu bitni elementi tragedije koja se dogodila? Niste čuli jednu jedinu reč da su pomenuli o psiholozima, pedagozima, o tome kako sa decom treba da se radi? Naravno da niste. Jer to njih suštinski ništa ne zanima. Njih ta deca ne zanimaju, njih ne zanima niko živ u ovoj zemlji, do njih samih. Njihovog džepa, njihovih para i njihove želje za vlašću. I to vam je suština svega. Zato su im i ti takozvani zahtevi politički. A kad me za Skupštinu Srbije pitate, da vam objasnim, i ovo je sad sve što vam pričam potpuno jasno, tačno, a ako nije, evo ja pozivam, nek pokažu, nek donesu papire sa kojima su išli u Skupštinu Srbije, nek dokažu da bilo što od ovoga nije tačno. Pre dva dana ste videli, kažu, skupili smo potpise, a hoćemo sednicu Skupštine. Tim su takođe mahali po ovim tajkunskim medijima. Znate šta su stavili na papir? Da traže vanredno zasedanje Skupštine Srbije i da se razgovara o dve tačke. Dve. Dobro. Slovom i brojem. Organizujemo mi kolegiju i pitamo ih. Vi tražite vanredno zasedanje, a Skupština je, i to dobro znate, u sred redovnog zasedanja. Redovno traje do kraja maja. Vi zaista tražite da se Skupština sastane za 20 dana. Jel to hoćete? Jeste sigurni?
Ako zaista hoćete da imamo sednicu na ovu temu, pa ne moramo da čekamo 20 dana. Možemo da imamo, dok traje ovo, redovno zasedanje. Možemo sledeće nedelje. Oni stoje, gledaju levo, desno, ništa im nije jasno. I vi po tome vidite da su taj papir pisali zašto? Ne zato što zaista hoće sednicu, nego da bi ti mahali i rekli, a evo vidite, mi hoćemo sednicu, a vlast nam ne da. Dakle, ponovo predstava, ponovo laž najobičnija. I to vidite po izrazima lica. Ali, hajde da budemo korektni. Jer hoćete sednicu, vi sad kažete da hoćete, napravit ćemo. Hoćemo. Šta hoćete? Hoćete izveštaj o bezbednosti da tražimo vlade Srbije? Hoćemo, tražit ćemo. Šta još hoćete? Druga im je tačka, samo su dve imali. Jedna je bila izveštaj vlade, druga je bila da se raspravlja uzrocima, posledicama i merama koje se preduzimaju. Šta hoćete s tim? Hoćete da tražimo još neko izjašnjenje vlade na tu temu? Hoćete neke druge institucije? Hoćete vi kao poslanici time da se bavite? Da napravimo neko radno telo, pa onda poslanici to da istražuju? Kažu, hoćemo, ali samo dajte da se konsultujemo, treba nam par minuta. Sami ne znaju šta hoće i šta traže. Idite, konsultujte se 10 minuta, koliko vam treba. Čekamo 10, čekamo 20, čekamo pola sata. Vrate se i kažu, hoćemo to sve, ali hoćemo još i da se raspravlja, ne znam, o REM-u i da se raspravlja o odgovornosti ministarku. Dobro. U sklopu te grupe ili kako god. Šta god želite, kažite, uradite. Uradit ćemo. Kaže, hoćemo izveštaj REM da dostavi o televizijskom programu. Tražit ćemo i to njima. Jel ima još nešto? Nema. Jel možemo na sednicu sa tim? Kažu, može. Kad hoćete sednicu? Pa eto, kad će da dođu izveštaj? Doći će, tražit ćemo utorak. Hoćete u sredu da bude sednica? Ajde u sredu da se čujemo, da potvrdimo. Biće sednicu u četvrtak? Biće. Završimo mi taj kolegijum. Izađu oni sad, ako me pitate da li znaju šta rade, video sam po svemu da pojma nemaju. Ali neće nakon toga da izađu pred ove ljude i da kažu, e, ona sednica koju smo tražili, dobili smo je. I ne samo da smo je dobili, nego smo je mi tražili da priznaju pošteno, da bude u junu. A većina rekla, imat ćemo je sada. Nisu izašli pred ljude da kažu, e, ti neki izveštaji koje smo tražili, sve zaista zatraženo od vlade, bit će na dnevnom redu ove sednice. I sve ove druge stvari o kojima pričaju, te hoće smenu vlade, te neće. Juče su se setili. Juče su se setili, pa kao da krenemo da skupljamo potpise, oni među sobom, da vidimo da se raspravlja o odgovornosti vlade. Znači, lagali ljude u ponedeljak da su to predali. Ili u sredu kad su rekli da traže sednicu. Ništa od toga ta tražili nisu. Tražili dve tačke, da vas podsjetim, izveštaj vlade i da se raspravlja o uzrocima, posledicama i merama. A pritom sami nisu znali šta to znači. Pa smo i mi ponudili da napravimo radnu grupu, ako treba oni da je vode. E, to vam je cela istina. I onda na osnovu toga vidite da je sve laž i prevara, samo još jedna predstava za njih, da bi oni imali još jednu priliku da govore sve najgore i najodvratnije o Aleksandru Vučiću, ili, kao što ste videli u Skupštini Srbije, kada je predsednik Srbije u nju dolazio, da se zaleću i kidišu kao besni psi. To je poenta svega što oni radi. Među ljudima koji se okupe na ulici, naravno da bude neko ko nikakve veze sa njima nema. I ko neće sa njima veze da ima, ko hoće da ukaže poštovanje i stradalima i da izrazi zabrinutost zbog toga što se tragedija desila, ali tih ljudi, pa vi vidite da je bilo juče samo manje nego u ponedeljak. I to se vidi kad pogledate gradsku kameru. Zato vam ne treba da, ne znam, tamo lažu Šolakovi mediji, pa ovaj jedan objavi njihov tabloid ujutru. E, bilo nas 50.000 u ponedeljak, a ovaj drugi verovatno propustio briefing ujutru, pa objavi bilo nas 150.000 u ponedeljak. Da ponovim, da nije tragedija, pozadina svega, ljudi bi se od smeha valjali dok to gledaju i čitaju. Dakle, nisu uopšte tema ti lažovi i njihove tehnike. Oni ljudi, ozbiljni i odgovorni u ovoj zemlji, koji sve to gledaju i prate, sad mogu da vide jasnu razliku. I tu sad nije pitanje što će biti sednica Skupštine, bit će i bilo ih i bit će ih, i pre i posle toga. Ali šta zaista ozbiljni i odgovorni ljudi rade, da li država nešto preduzima i šta sa druge strane nude ovi. I tu vidite ogroman kontrast, strašnu razliku. Sa jedne strane, državu koja ne samo da preduzima mere, nego one mere koje je predstavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koje je vlada ekspresno usvojila na svoje sednici u domenu koji se tiče rada vlade i kroz pripreme zakona koji će naravno na Skupštinu da idu u smislu onoga što mora da se promeni u Krivičnom zakoniku i na drugim mestima. Vi vidite ozbiljnu reakciju. Reakciju koja, da vas podsjetim, kroz mere koje provodimo od ponedeljka, već dovela do toga da mi imamo preko 9.500 komada oružja predatog sada, dakle osiguranog, i za toliko su nam deca bezbednija, što je višestruko bolje i značajnije nego što smo uspeli da prikupimo u godinama unazad. Svake godine se organizuju aktivnosti te vrste da se oružje predaje.
Pa vi kad pogledate iz godine u godinu, nekad bude više stotina komada godišnje, nekad bude 2000, 2500, ali za nekoliko godina nismo uspeli da skupimo koliko smo uspeli u ovih 4 ili 5 dana samo. Značajna razlika, za toliko su nam deca sigurnija. 400.000 komada municije. Takođe, višestruko u odnosu na nekoliko godina kumulativno. E, to su stvari koje već znače ozbiljnu promenu, ozbiljnu državnu reakciju. I uz promene zakona, uz ozbiljniju regulativu koja će kazne da poveća, koja će da limitira broj i onog legalnog naoružanja koje ostane u posedu ljudi, koja će da uvede i nove rigoroznije granice za krivičnu odgovornost. Dakle, veći broj psihologa, veći broj pedagoga, drugih stručnih ljudi koji su izrazili već sada želju i spremnost da sa našom decom rade, i inostrane stručnjake da angažujemo takođe, oni koji su u Norveškoj radili nakon tragedije i trauma slične vrste i oni koje će međunarodne organizacije da pošalju. Dakle, to je sve ono što radi država. Predstavio predsednik, predložio najprije lično, akciju sada predvodi, predvodi u saradnji sa vladom Srbije, učestvovaće u tome svemu i naša Narodna skupština, kao i u svemu drugom što su elementi državne politike. To imate na jednoj strani. I na tome vam čestita svet. Svet vam čestita. Čuli ste šta kaže za Australiju? Svetski mediji objavljuju i pohvaljuju način na koji je, i britanski Guardian, na koji je čuveni, tako je. Pa videli ste čak i američke novinare koji će ovde da se oglase i u tajkunskim medijima, ali će da priznaju pošteno. Ovo što danas radi Srbija, ne radi Amerika. Nikada nije i nije u stanju. I nikada neće uraditi ništa slično i zameraju čak i najvećoj svetskoj sili što nije u stanju takve mere da provede iz njihovih internih razloga, to je tamo njima deo kulture, ali jednoj Srbiji čestitaju. E, to imate sve na jednoj strani. A na drugoj, ne samo da jednu jedinu reč nemate na temu šta može da se uradi i na koji način da se deci pomogne, nego jedino što čujete na toj strani je Ua, Vučić odlazi, otkini mu glavu i dajte mi da se dograbimo fotelje, da uđemo u neke prelazne vlade. Je li to ta razlika koja treba ljudima da bude jasna? Hvala vam, mislim da je sada jasnije nego ikada. Ja mislim da je mnogim ljudima to zaista i jeste jasno. Predsednik je odmah se obratio javnosti, rekao, predložio neke mere, te su mere promptno i sprovedene. Pre svega kada govorimo o tom razoružavanju, a onda, ako se slažete, da pogledamo samo jednu izjavu, da pogledamo ono što je predsednik rekao, o čemu nije bilo reči, ni u petak, a ni juče. Dovodit ćemo najbolje stručnjake da zajedno sa našim stručnjacima rade na pomoći i podršci našoj deci. Juče je predsednica vlade imala sastanak sa predstavnikom Saveta roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnikar i svih njihovih 7 zahteva, dakle, ili ispunjavamo, ili realizacija počinje, dakle, ili u potpunosti smo spremni da ispunimo, smatramo da su ne samo razumni i racionalni, već u ovakvim teškim trenucima bilo neophodno da se upravo sve stvari i razjasne i da se vidi kako u budući možemo da pomažemo našoj deci. Mi ćemo angažovati svetske stručnjake, razgovarali smo sa ljudima iz Norveške ambasade, da razgovaramo sa, pošto su oni imali iskustva, ako se ne varam, 2011. sa Breivikom, kako i na koji način posle toga što je bila tragedija sa 77 ubijenih. UNICEF ima najveće i najbolje stručnjake i da li ćemo deo toga moći da finansira Evropska unija ili ćemo mi sami da finansiramo naredne 3 godine, ali ćemo dovoditi najbolje stručnjake i iz Los Angelesa, jer su oni imali više tih masovnih pucnjava, i iz Norveške i iz drugih delova sveta, da zajedno sa našim stručnjacima i ekspertima rade na podršci, pomoći i deci, i roditeljima, mnogima koji će da imaju te posttraumatske sindrome, dakle, i da izađemo iz ovog velikog, iz ove velike muke koja nas je zadesila. Takođe, razgovaramo sa tim stručnjacima, ali pre svega moramo razgovaramo sa roditeljima i sa decom, da vidimo kako i na koji način i tu učionicu i da to uredimo, da to bude na poseban način i spomen soba, da se deca manje nelagodno osjećaju, i za to će stručni ljudi da rade svoj posao. U skladu sa tim, mi smo slušajući stručnjak, jer niti sam ja stručan, niti je bilo ko od vas ovde prisutnih stručan za to, angažovali smo, dogovorili i već juče uplatili novac za dodatne troškove Institutu za mentalno zdravlje u Beogradu, i
očekujemo 56 plus 100, to je 156 psihologa, eksperata i moram da se zahvalim psiholozima. Njih 250 se odazvalo i žele da pomognu i deci i roditeljima, svima koji se danas osjećaju i koji jesu suštinski ugroženi. Dakle, verujem da ćemo imati mogućnosti da svih 250 angažujemo i to nije angažman, što je veoma važno da vam kažem, od mesec, dva, tri ili šest, to je angažman koji planiramo za narednih 10 i 20 godina. Tako da to su naravno za nas ne beznačajno ulaganje u smislu novca, ali svakako nevelika u smislu koristi i dobiti koju očekujemo i zbog mentalnog zdravlja naše dece ili, da ne upotrebim neki pogrešan izraz, zbog budućnosti i naše dece, ali i veće sigurnosti njihovih roditelja. Dakle, ovo je ono oko čega se zaista svi slažemo, da je mentalno zdravlje dece koje su bila očevici i da sve one dece koje su proživjela u stvari u ovom trenutku najvažnije. Ozbiljni ljudi u ovoj zemlji, naravno, svi, a roditelji na prvom mestu, naravno da će da se saglase i da podrže ovakve mere. I ove i one koje se tiču smanjenja broja oružja koje se u kućama bilo gde u Srbiji nalazi, municije, ovih drugih opasnih sredstava, dakle svega onoga što mogu deca da dohvate rukom, da ugrozi neko samog sebe ili da ugrozi druge, to će sve ozbiljna i odgovorna Srbija da podrži. I takva Srbija je, nemojte imati nikakve sumnje, većinska. To je potpuno jasno. I kad smo govorili malo čas o važnom kontrastu, ogromnoj razlici između odgovornih mera na jednoj strani i svega drugog što nude ovi lešinari i hijene na drugoj. Ovome smo govorili, dakle, ovo su ozbiljne odgovorne mere. Čuli ste i sada predsjednika Srbije, 150, 250 prijavljenih psihologa, pedagoga, stručnjaka različitih profila koji će da rade sa našom decom. Čuli ste, dakle, sada i preciznije o stručnjacima koji će da dođu iz inostranstva i da su to sve dugoročne mere. Dakle, nešto što nije sada aktuelno zbog svega što se sada dogodilo, nego je nešto što ćemo da radimo i za narednih 10 i 20 godina, kao što su i ove druge mere takođe dalekosežne i treba da obezbede u perspektivi bolju sigurnost, više sigurnosti i bezbednije uslove za život dece. Te su ozbiljne stvari, kao što ste videli na jednoj strani, a to je ova strana na kojoj se nalazi naša država. I ako je alternativa bilo kakva tome, ona slika koju ste gledali sinoć, igranje i pevanje od sreće po autoputu, uskakanje i konzerve piva, i Vučiću odlazi, urlanje, dok vas direktno prenosi Šolakova televizija. Ako je to alternativa bilo čemu, onda je dobro da ljudi tu utvrde sve ono što nam je dobro poznato, a to je kakve su drastične razlike u pitanju. I neće vam tu ništa pomoći što ste Photoshopom docrtavali ljude po ulicama koje su bile prazne i po parkovima koje kakvim. To će možda nekoga da nasmeje ili zabavi. Ali vrlo ozbiljna razlika ostaje i ta je razlika, kao što vidite, između poštene i odgovorne Srbije, ona koja zaista brine i o svojoj tuđoj deci i hoće bolju budućnost i hoće da ovoj zemlji života ima i vas koji biste uništavali i pustošili jedino. Još jedno kratko pitanje moram da vas pitam. Kada će biti zakazana sednica? Pojavili su se navodi u medijima da će to možda biti četvrtak ili petak ove nedelje i da li ćete na toj sednici razmatrati i zahteve roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnik? Da, dakle, ne ove sledeće nedelje. O tome je reč. Dobro. Dogovor, evo, i to nek neko demantuje ako nešto slučajno nije tačno, a tačno je apsolutno sve. Kao evo što sam vam pričao da ništa tražili, nisu, samo su lagali šta traže navodno. Dogovor je sledeći. U sredu će da potvrde da su primili sve izveštaje, svi iz ovih poslaničkih grupa bivšeg režima, svi njihovi saradnici, da imaju materijal, sve im je stiglo, sve im je jasno. U sredu ja zakazujem sednicu za četvrtak, ako oni kažu da su spremni, da su sve dobili, da su sve pročitali i da možemo u četvrtak već da počnemo. Većina je za to apsolutno spremna. A mene više ne čudi ništa. Ja ne mogu sad ruku u vatru da stavim da oni neće u sredu da kažu, e, mi više nećemo sednicu. Dobro. Znači, znajući njih, sve je jasno. Što se tiče predloga i zahteva roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnikar, oni su već razgovarali sa vladom, bili su juče i sa premijerkom i sa ministrima, juče i prekjuče dostavili šta su njihovi predlozi i to se, kao što ste čuli od predsjednika Aleksandra Vučića, realizuje sve. Dakle, sve je ne samo prihvaćeno, nego se na tome i radi. I to je, rekao bih, suštinska razlika
između činjenice da državu vodite na način ne samo da postoji, za razliku od prošlih vremena kada je nismo imali, kad su je samo čerupali, uništavali i ponižavali, danas je imamo. Države koja ne samo da postoji, nego je rešena da sačuvamo sve naše ljude, da sačuvamo svoju zemlju, da nastavimo da napredujemo i da ovde bude samo više i budućnosti i života. Razlika između te Srbije i ovih drugih koji su iz neke najgore i najcrnje prošlosti izmileli ponovo se nadajući nekoj šansi za sebe, vidi se po svim ovim pitanjima i na svaku od ovih tema. Mislim da je tu razlika jasna, jasnija nego ikada i zbog toga će i kad narod budemo pitali, a pitaćemo ih uskoro, ne brinite šta žele i šta očekuju, umeti da kažu onako snažno i odlučno kao što su umeli uvek kad su pitani, a ovde se samo narod pita i samo naš narod odlučuje. Sa svim bili ste i više nego jasni. Hvala vam što ste bili gost našeg programa, hvala vam što ste neke stvari potvrdili.